Načelnik štaba Generalštaba Vojske Crne Gore pukovnik Aleksandar Pantović saopštio da je izviđački tim konstatovao da se nisu stekli uslovi za vojnu vežbu uz gađanje minobacačima na Sinjevini, te da će konačna odluka biti doneta danas ili sutra. On je u jutarnjem programu televizije Crna Gora saopštio da će Vojska Crne Gore tamo nastaviti svoje aktivnosti kada se za to steknu uslovi. Pantović je rekao da vojska mora da vežba na svojoj teritoriji kao i da ne žele da se konfrontiraju sa narodom. Mi smo prekjuče izvršili izviđanje. Konstatovano je da se nisu stekli uslovi za gađanje i da to nije moguće. Izveštaj je dostavljen ministru odbrane i Savetu za odbranu i bezbednost. Pretpostavljam da će odluka biti doneta danas ili sutra. Vojska Crne Gore će tamo nastaviti aktivnosti, rekao je Pantović, navodeći da oni imaju ustavnu i zakonsku obavezu da rade. On je govoreći o odluci da poligon bude na Sinjevini, rekao da je procedura pokrenuta na inicijativu Generalštaba 2013. godine. Zaključkom vlade formiran je tim koji je definisao kriterijume za lokaciju. Osnovni kriterijumi su da je lokacija u državnoj svojini, da se zadovolje bezbednosni standardi, dakle da lokacija bude udaljena od naseljenih mesta i treće da zemljište bude manevarsko, da mogu vežbe da se izvode, rekao je Pantović, napominjući da su isključili u startu zone nacionalnih parkova. Piše srbijadanas.com.